Ponovo će za ostanak u drugom setu servirati Stefanos Tsitsipas. 6-5 je za Cuevasa. Ništa, odličan na netu Tsitsipas, lepo spušta voli kratko. Ipak ovi dobri prvi servisi izvlače Tsitsipasa iz problema, tako je bilo u onom prethodnom gemu, sada mu donose nešto mirniju situaciju. Greši Tsitsipas, 40-30. Kakva je ovo bila dijagonala, kakav return je pogodio Cuevas. Izjednačenje. Kako je dobro ovo odradio Tsitsipas. Mada imao je svoju šansu možda za bolji passing forehandom, odnosno za bolji udarac sa samim tim i da dođe do passinga Cuevas. Možda je paralela bilo rešenje za Urugvajca, ali to ne umanjuje zasluge Tsitsipasa za ovaj poen.
Još jedna dubina udarca Cuevasa je bila sjajna. Sjajno je servirao sada Tsitsipas. Vantaži Tsitsipas. Uspeo je Stefanos Tsitsipas. Dobija gem, izjednačuje na 6-6 i odvodi drugi set u tie-break. Odigrao sada voli Tsitsipas. Odličan start tie-breaka. Nula vodi Tsitsipas. I 3-0 za Tsitsipasa. Odlepio se sada rezultatski Tsitsipas. Napravio mini break, svoje dva poena osvojio onako dominantno. I dupla. Veliki poklon sada za Tsitsipasa, dvostruku servis grešku, pravi Cuevas i ogromnih 4-0 u tie-breaku drugog seta ima Tsitsipas. Nije prvi put da ovako ramom izbaci loptu Tsitsipas. Thank you.
Kakva greška Cuevasa. U, nova opomena. Ovo će da bude nova opomena. Izvinjava se Cuevas. 6-1 je za Tsitsipas, ovo su meč lopte. TV sada da se rukuje sa Bernardesom Cuevas. Pa kriv je. Kriv je. Jeste to napravio. Jednostavno nervoza je izašla iz tako iskusnog Cuevasa. Imao je onu jednu opomenu zbog psovanja. Ovo je sada došla zbog lansiranja lopte i eto zapravo bez odigranog poena. Stigao je do meč lopti Tsitsipas. E sad se Tsitsipas bunio. Upravo je Cuevas u servis treba da bude. Naravno da je upravo Bernardes. Tsitsipas. Se onako malo sad iznenadio. Požurio sada malo Tsitsipas. Kako je samo ovo sebi dozvolio Cuevas? Još jedna greška Tsitsipasa. I drugu meč loptu nije iskoristio Stefanos Tsitsipas. Imaće još tri. Napolju, 6-4. Kako ne može da završi meč Tsitsipas. Tri forehenda izbacio, dva po širini, ona prethodna i sada po dužini napolju lopta. Da nije bilo one kazne, odnosno onog nepromišljenog poteza Cuevasa, sada bi bilo 5-5 u ovom taj breku. Skratio Pablo Cuevas. A Stefanos Tsitsipas osvaja Esteril. Prvi trofej na šljaci za Stefanosa Tsitsipasa posle finala Barcelone prošle godine. Duši Barcelone jača, sada je na najsporijoj podlozi uspeo da dođe do trijumfa Tsitsipas. 2-0 protiv Pabla Cuevasa u setovima. Sjajna pobeda za Tsitsipasa, konačnim rezultatom 6-3, 7-6.